otpeva nešto, aj nešto uradi konkretno. Ne možeš, zato što si retardiran, tako da nemoj da se žališ, nego onako, edukuj se ili jednostavno nauči da pevaš i onda se pojavi i kaži nešto. Dok mi govoriš šta ja sve ne mogu, osjećam neopisiv bol između nogu. Jaho bih te kao jahalicu hled, ali doktor je sa prstom već probio led. Sjebao si konkurs zbog podloge i niša, sad mahni to klikće, Bojan Čiča gliša. Znaš šta se desi kad alter ego krene, 15 dana nisi snimao zbog mene. Sređuješ snimke, ne trudiš se više, iskorištavaš klinca što za tebe diše. Glumиш nekog filozofa koji put po redu, a od škole imaš samo završenu srednju. Tripuješ pevača za muziku kralja, od OTP-a su, a nisi snimio da valja. Čujem samo psovke, nimalo kulture, pa najveći uspeh su ti retardavanture. Čekam novi konkurs da ti kažem sve što imam, do tada ću najbolje lol pesme da snimam. Ali novi konkurs izbjegavaš vešto, evo sad će Radomir na tu temu nešto. Šta će biti ako zavučem ti jako, ako budeš plako, šta ćeš onda bako? Šta će biti kada primiš 3 komada i bulja ti strada, šta ćeš bako tada? Autizam ima baka, ta bolest nimalo nije laka. Kao svini svaka, ide gde i baka, pata lako nokturn kad izađe iz mraka. Namešteni konkurs, a ja treće mesto, da sam trebao prvo, opominju te često. Ostao sam posle bez majice te, možda je Bojanče obukao 2. Baka i još 2 seljaka, ocenjuju devojčice, dobra im je svaka. Znači tu su baka, bubuljica i akna, a ženka daleko ko Challenger jakna. Puca ban, puca i nada, a od malo trčanja pukla i arkada. Na BTF ajmo i posle do grada, ah da ne možeš puto blokada. Challenger ne bude više želja pusta, zovi double aima da te malo busta. Svi smo uz tebe, konkurencija je gusta, šalim se bako, pišam ti usta. Ništa se ne brini kad sam u blizini, u mračnoj tišini čuće se izvini. Trka oko stana, oko permabana, dok ne prođe drama, zapjevaj ti s nama. Šta će biti ako zavučem ti jako, ako budeš plako, šta ćeš onda bako? Šta će biti kada primiš 3 komada i bulja ti strada, šta ćeš bako tada? Baka Power!